vrlo zanimljivu temu. Ovaj čovek je postao jako popularan u celom svetu. Poslovni je čovek. Da me ne razumete pogrešno, nije gej. Dakle, straight je. Otac je nekoliko dece. Radi u jednoj velikoj, čini mi se, banci ili agenciji u Njujorku. I sad je to što se njega tiče... Interesantno zašto on nosi štikle, a nosi štikle. I kaže, znači po svim parametrima normalnosti, ako su to neki parametri uopšte, da je potpuno normalan čovjek. Samo voli da nosi štikle jer se na štiklama osjeća moćno i misli da to ne treba da bude rezervisano samo za žene. Prvo, gospodine, svaka čast za noge i još po nešto. A drugo, ja ne znam da li bismo mi žene izdržali na ovolikim štiklama. Šta štikle znači? Zašto je on u stvari... samo krenuo putem koji već ima moja gošća, Marija Ljevnjajić, autorka knjige Štikle kao rodni identitet. Dobro jutro, Marija. Dobro jutro. Dobrodošli. Vi ste pre njega počeli da razmišljate o tome da su štikle izraz moći. O čemu se radi? Pa, u stvari, nisam prvo razmišljala o štiklama. Ne? Prvo sam razmišljala o tome da mi deci oblačimo roze ako su žensko, a plavo ako su muško. A u stvari, to je samo boja. I zašto mi klasifikujemo decu i rodne identitete već i po boji i već u tom uzrastu. A onda sam tražila šta je to što je svakodnevna stvar koja nas jasno definiše na muško i na žensko i ispale štikle. I u stvari taj čovjek izaziva... Ali više ne ni to. Da. Ali on i dalje izaziva jako veliko iznenađenje i vi ste morali da objašnjavate da je on normalan. Normalan, ako mi znamo šta navoda, je to da, normalan. Da. Da on nije gej, a kao da to njega čini manje pametnim, manje sposobnim, manje vrednim i da jeste. Ne, ne, kao narativ je u svetskim medijima, ne, kao on je super, on nije gej, ali nosi štikle. Da, da, traži opravdanje. Pa i da je gej, da nosi, mislim, i vikinške rogove na glavi, baš me briga, nije to. Nego mene sad interesuje, jel zaista štikla ta diferencija specifika? Da. Muškarac žena. Da, da, da. I to je jako stroga. I ona je svuda, u svim kulturama, jako stroga. Diferencija na muško i na žensko. A ono što je najveće iznenađenje, nju su najpre nosili muškarci. Luj 14. Pa i pre njega, mnogo značajno pre njega. Stvarno, ko na primjer? Ona stiže iz Persije u stvari i koristila se prilikom jahanja. Jer štikla omogućuje bolji oslonac na uzengi i onda je muškarac sposobniji da lovi, da puca, šta god. Odnosno ima veću stabilnost na konju, zahvaljujući štikli. E tek kasnije je on došao u Evropu i bila je simbol toga da je neko autoritet, da je vladar, da ima moć. I u tom momentu je ona bila razlika između muškarca i žene. Ovo je prva štikla. To je prva štikla. To su te... Da, i to su persijske muške štikle. Tako je. Štikle. Ali u tom momentu, jako je zanimljivo, u tom momentu smeju da je nose samo muškarci, ali žene ne. Da. Tako da smo mi opet rodno podeljeni na osnovu štikle. Čak i tada. Jel nosite vi štikle? Ja da. I podnosite ih dobro? Jako dobro. Stvarno? Da. Ja ih ne podnosim. Mislim, imam ih bezbroj, moram zbog posla, ali ne mogu da se zamislim da ikad nosim štikle. Zašto žene nose štikle? Pa, mnogo razloga. Jedan od kome ja u stvari najviše i pišem tu jeste taj nametnut razlog, odnosno osjećaj ženstvenosti. Drugi razlog je da nam vraća samopouzdanje. Treći razlog je da ih neko prosto voli. Ja ih prosto volim i osjećam se udobno u njima. Ali sam isto tako vrlo svesna da ja nisam manje žensko ako sam u ravnom. Baš to sam htjela da kažem. Da, šta sad ja da mislim o sebi posle ovoga. Knjiga je sinoć imala, kaže Marija, neku vrstu neformalne promocije. Prava promocija bit će 2. jula. Gde? To je Betty Ford u Skadarli. U 6 sati počinje. Tu ćemo stvarno imati nešto što je formalno i gde ćemo malo više govoriti o knjizi. Mi smo u stvari juče sasvim spontano, zato je moj glas ovakav, neka je, imali priču čitalaca mojih iz mog okruženja koji su eto došli i mi smo pričali na razne teme koje su obrađene tu. Ono što me jako iznenadilo je da su muškarci pročitali i da im se jako dopalo i da su imali jako mnogo pitanja. U stvari, knjiga je postavila jako mnogo pitanja ljudima koji su je do sada pročitali i ja sam time vrlo zadovoljna. Tu je ozbiljna naučna analiza, odnosno anketa toga kako se ko odnosi prema nošenju štikli. I sad da ja stvarno neću da banalizujem stvarni vaš rad, ali zašto su i muškarci pročitali? Oni su fascinirani ženskim štiklama. Da, da.
Jedna od najčešćih seksualnih fantazija, jedna od najčešćih vizualnih ideala je žena na jako visokim štiklama. Tako je, ali ono što je meni iznenadilo u njihovim pitanjima je da oni toga nisu zaista bili svesni. I to je ono o čemu knjiga i priča. Mi toliko stvari shvatamo banalno i ne razmišljamo o njima i našu svakodnevnicu prihvatamo takvu kakva je. A u stvari ne vidimo šta se sve krije iza nje i time propuštamo bogatstvo života u stvari. Da. Šta ćemo s ovim čovekom? Ništa, pohvalit ćemo ga. Jel biste vi izašli sa ovakvim muškarcem? Jel biste vi voleli ovakvog muškarca? Jel biste vi... Meni to nije smetnja. Nikakva. Stvarno? Stvarno. Dajte da vidimo štikle dole. Dakle, malo nam je ova traka. Da spustimo malo kadar i da pokažemo u stvari kako on izgleda. Ja sam malo čas rekla svaka čast za noge, što je već diskriminacija, ali ono što je lepo treba pohvaliti. Ne znam kako bi svaka od nas reagovala ili svaki od nas. Možemo da zamislimo scenariju u kome ima više takvih muškaraca i da će to kroz par godina postati normalno. E, to sad ja hoću da kažem. Onda mi nećemo postavljati ovo pitanje. Ja imam utisak da će to da bude trend. Zato što je to do sad bila, do momenta dok vi niste napisali knjigu, jedina razlika između muškaraca i žena. Dakle, to je poslednje što muškarci nisu imali. Škotlanđani imaju suknjima. Mislim, Armani kreira suknje, to nije. Dakle, samo su do sad bile štikle u svakodnevnom onom pojavljivanju. Ne računam drag queens, ne računam transvestite, ne računam sve ono što je scena. Tako je. Dakle, u svakodnevnom životu izgleda da je samo ovo bilo ostalo različito i to sad isto neće. To samo moram nešto da dodam. Postoji jedno istraživanje u knjizi. Žene su odustale od štikli. Statistički podaci pokazuju da se mnogo više prodaju ravne cipele od štikli. I sad mi možemo ovo da tumačimo i kao ekonomski trik. Odnosno, štiklama nedostaje tržište. I onda ga širimo na drugi rod. Može i tako da se gleda. Jako je zanimljiva ova tema. Ne biste verovali šta se sve krije. Mene sad samo interesuje kad muškarci budu nosili štikle, da li će muškarcima biti toliko seksualno privlačne žene koje nose štikle? Mislim da ne. E, ha? Gubimo tu? Da. Šta ćemo onda? Silikone smo potrošile, ako potrošimo i štikle... Tu ulazimo u jedan rizičan, u stvari, na rizično tlo. Žene su, to se i ovde i dokazalo, ženstvene i seksi na štiklama zbog zakrivljenosti kičme. A ako nama sad muškarci postanu zbog zakrivljenosti kičme privlačni i više muževni, to mislim baš da nije mnogo pametno. Sviđa, koliko je zgodan ovaj čovjek. U svakom slučaju to će promeniti diskurs, svakako. Promenit će odnos. Kako su male stvari. Pazite dobro da zapamtite današnji datum, 14. jun 2021. Za nekoliko godina, kada ovo čemu piše vrlo ozbiljno Marija Ljivnajić u svojoj knjizi Štikle kao rodni identitet, kad bude svakodnevica muškarac u štiklama, setite se ovog razgovora. Nismo baš otvorile Pandorinu kutiju, ali malo jesmo, otkrinule smo. Mnogo hvala, Marija. Hvala vam. Vidimo se na promociji 2. jula i očekujemo vas ponovo u studiju.